Tako je bilo u Čikagu i Beču, a u Studiju 9 televizije Beograd je ovako. Naši kamermani su vrlo talentovani, jedan od njih je i Dejan Rakonjac. Dejane, predaj kameru nekom drugom, molim te, a ti sa svim instrumentima izvoli ovde. Dejan Rakonjac i 3D Sound Vranjanka. Slušamo ovu divnu pesmu i molim jedan aplauz. Bravo, Dejane, ti si talentovan u više oblasti, jel' tako? Jest, evo. Na kameri su, kaže, reditelj je odličan. Tako je. Za gitarom fantastičan, ali gde je ona truba? Evo, i trubu sam u zadnjem momentu morao da naučim da osviram ovu danicu. Ali divna obrada, jesi ti radio ovu obradu? Da, malo smo ubacio i naš narodni melos, a inače ovo grčka pesma, zove se Misirlu, a mnogi su obrađivali. E sad, lepo je da dobiješ i honorar za ono što radiš. Ja imam specijalni honorar za tebe. Vrati se za kameru 3. Hvala lepo. Najlepše, pričamo i dalje o tradiciji.